Šta mi se desilo sinoć? Da li da vam pričam? Pa hoću. Dakle, sinoć u pokušaju da pronađem neko mesto na kojem ima života, da nije jedno od dva ili tri klasična mesta za koje znam da će biti, sam prešla nekih 5 do 6 kilometara sa gošćom koja je iz inostranstva stigla u Beograd i sve je nekako bilo promašeno. Da, u Beogradu postoje neka poznata mesta koja su potpuno prazna preko nedelje i zato bi bilo dobro da u svakom trenutku znamo sve što se u Beogradu dešava. Da sam sinoć znala ono što znam sad, manje bih se maltretirala i manje bi moja gošća imala silom prilika, šansu da upozna uličice Beograda. Aleksa Matić je sa mnom u studiju. On je jedan od troje članova tima koji su napravili aplikaciju koja rešava probleme nas, lutača po Beogradu. Go Out, događaj u Beogradu i Nancy Blagajica zove aplikacija koju ću sad uživo da ja da pokrenem i da vam pokažem kako radi uz Aleksinu pomoć. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Jeste vi za mene napravili ovu aplikaciju? Samo za vas, da. Hvala mnogo. Od maja do danas više od 5000 ljudi je aplikaciju u stvari instaliralo. Zašto? Šta je njen glavni adut u stvari? Pa njen glavni adut je što pruža širok spektar izbora za izlaske. GoOut aplikacija nudi od noćnog života do društvenih igara, do plesnih manifestacija i tako dalje. Hoćemo da pokažemo kako funkcioniše stvar sa aplikacijom GoOut, da bismo ubrzali malo Aleksa, koji je inače programer, IT-evac, mi je već preko Play Store-a pronašao. Dakle, piše ovako, GoOut Events in Belgrade, i imate ovaj znak za beskonačno ili ovu obrnutu osmicu. Sad ćemo da je otvorimo, a Aleksa nam objašnjava šta vidimo. Dakle, kako idemo? Kojim redom? Ovako. Prvo što vidite, to je lista svih događaja koje su trenutno u ponudi. I one su trenutno sortirane po datumu. Možete da ih filtrirate po kategorijama koje su trenutno tipovi objekata, datumu, i možete da sortirate po još nekim stvarima koje ću kasnije objasniti. Ukoliko otvorite neki event, bilo koji. Dobro, koji biram sada, recimo... Ajde, može Božidarac, njih inače volim. Može. Okej, dobro. To je projekcija filma Kum 2. Dobro. Možete da počitate, scrollite dole skroz. Okej. Tu imate čitav opis. Kliknite na to plavo. Ovde? Da. Dobro. To što vidite dole su tagovi. Svaki događaj ima svoje tagove koje kada zapratite, bit ćete obavešteni kada bude neki novi događaj sa tim tagom objavljen. Što znači, ako volite leku bioskop ili bioskop, možete zapratiti taj tag da dobijate informacije o novim događajima tog tipa. A jel vi imate baš sve u ovoj aplikaciji? Trudimo se da imamo što više. Kako dobijete informacije? Šta sad ako se nama jave, recimo, iz neke ustanove poput Božidarca i kažu mi hoćemo na ovu aplikaciju, kako sarađuju sa vama? Mi nudimo našu uslugu i njima potpuno besplatno. Samo treba da... Tako je. Mi trenutno sami tražimo dosta materijala, međutim, sa nekima sarađujemo malo bolje i oni nam javljaju repertoar njihov. Veliki motoskup Motoplac, to je prošlo, to je bilo... Pa nije... Sinoć, ne, to je... Da, 18. pa se nastavlja. Da. Ne, danas je 19. Aleksa. Dobro, znači ja mogu da biram po datumima, je li tako? Tako je, da. Po datumu i po vrsti događaja. Tako je, a možete da kliknete i na dole drugi ovaj tab. Dobro, gde je? Dole, dole, pored kućice ove. Okej, ovde? Taraba, da. Dobro. To su tagovi. Postoji način da se pretražuju eventi i po tagovima. Ima gore ova lupa za pretragu. Okej. Možete ukucati, na primjer, art. Art. Dobro, i sad mi izlazi... Da, dole će biti četvrti po redu. Aha. Možete kliknuti na njega. Dobro. Jeste. I tako možete da vidite trenutno šta ima u ponudi. Izložbe. Ovo je genijalno, potpuno. Ali ja čujem od vas da se vaši sada pratioci ne okupljaju samo da bi tako videli pasivno neke događaje, da oni u stvari počinju da se druže preko ove aplikacije, koji nije aplikacija za muvanje, da vam odmah objasnimo. Da, definitivno nije. Kako? Šta rade se zahvaljujući ovoj aplikaciji? Pa, mogu da se nađu, na primjer, u KST-u, mislim da subotom ili nedeljom, zaboravio sam, postoji događaj za društvene igre, gde mogu doći da igraju od Jamba do Monopola do Dungeons & Dragonsa zajedno.
Ja sad gledam, sad recimo biram filter za danas i idem na pretragu onoga što se... kada se automatski se aplicira. Aha, znači mogu samo da, znači već imam tu... Ima ti ne moram da... Objasnite Plavuši, Aleksa. Dobro, koja pokušava sve i odmah. I ovo su mi svi događaji za 19. august. Yes. Fenomenalna je aplikacija. Kako je nastala? Ajde malo sad to da vidimo. Šta stoji ljudski gledano iza ove Jasno. Dobre ideje koja je potrebna svakom gradu i ja svakom čoveku u njemu? Ja ne mogu da preuzmem pohvale za ideju, pošto nije moja. Čije? Od moje drugarice i koleginice Ane. Uh-huh. To je njena ideja, od nje i njene drugarice koja isto radi sa nama na ome. To je ta trojka, jel? Nije trojka, ona je tihi partner za sada. Uh-huh. Ona je, njih dve su došle na ideju pre 10 godina, još dok su dosta više izlazile, da naprave aplikaciju gde će moći da vide šta se sve dešava u gradu. Uh-huh. I Ana mi je prišla pre 2 godine, pitala me da zajedno radimo na ome, ja sam se oduševio idejom, pošto sam video veliki potencijal i potrebu za tako nečim. I od tada su krenuli polako da radimo na ome. Svi inače imate svoje poslove na kojima ste profesionalno angažovani. Tako, ovo je projekat koji radimo poslove. Ovo je vaš poseban projekat. Da. Je li isplativo? Ne, trenutno nije uopšte. Zato što ovo radimo, ovo je... Još uvijek nismo došli do trenutka da je isplativo. Aha. A ima perspektivu? Ima potencijal. Idemo ka tome, definitivno. I nemate neku konkurenciju, koliko ja znam? Pa, imamo konkurenciju, a sad pitanje je koliko je dobra. Ne bih sada da ulazim u to. Imamo konkurenciju, ali nije dobra. Ovo rečenica se da ukradem. I mi isto imamo konkurenciju u trenim programima, ali nisu dobri. I kradu od nas, da znate. Jel krade neko od vas? Pa ne bih sada da pričam o tome. Aha, dobro, ok. Što, da, implicira odgovor od prilike. Dobro, kako ocenjujete uopšte ponudu? Vi sada možete da pratite kako je bilo u maju, kako je u avgustu. Jel život u Beogradu, izlasci u Beogradu sa vremenom i sa letom rastu ili pada broj događaja? Pa i jedno i drugo, ja mislim. Zato što, kako jedno pa, i drugo? Zato što su se otvaraju se splavovi i neke neka nova mesta. A ima manje ljudi generalno u Beogradu leti, zato što idu ljudi na odmore, tako da mislim da se nekako izjednačuje leti i u drugim godišnjim dobima. Da, dobro. Šta dalje? Znači da idete na još neke, ne mogu da otvorim na tabletu, a možda bi to značilo, ali može da se prilagodi i za formu tableta? Radi na tabletu i možete da otvorite. Radi, da, samo što nismo optimizovali dizajn za tablet, tako da malo lepše izgleda na telefonu, ali apsolutno radi na tabletu. Dobro. I korištenje ove aplikacije i instalacije je potpuno besplatna, naravno, dakle sada imate vaš lični vodič, birate, imate filter datum ili filter vrstu događaja i čak i kad nemate mnogo rečitog sagovornika kao što IT-evci obično nisu, ja i Aleksa Matić, onda vam je sve savršeno jasno. Dobro, je li ima još ideja za neke nove aplikacije? Pa nema, ali postoji ideja za ovu aplikaciju da se dosta proširi. A, lepo, želim vam puno sreće. Baš vam želim puno sreće. Hvala. I ovo nam je bilo potrebno i u ovom trenutku. Ovo zaista jeste najbolja aplikacija za izlaske u Beogradu. Dakle, Go Out in Events in Belgrade, besplatno preko Play Store-a. Može i za iPhone? Može, naravno. Odlično. Instalirajte i... Mislim, gledajte vi i dalje naš jutarnji program, mi ćemo da vam pričamo šta sve ima, recimo, mi ćemo da vam kažemo da su večeras, ko je večeras na Beer Festu, uskoro će Jovana da se uključi, ali aplikacija mnogo pomaže. Aleksa Matić, 1/3 tima koji je napravio ovu dobru aplikaciju, bio sa nama. Hvala, Aleksa. Vi ostanite tu, hoćemo da idemo na Beer Fest ili ćemo da idemo na V? Šta smo rešili? Mislim.